Ovde ima hleba, ovde ima svega. Dođi ti što se stidiš kosovsku kuhinju da vidiš. Ćao drugari i dobrodošli u klošarsku kuhinju. Danas ćemo pržiti krompir u redni. Ja volim da koristim mali francuski, vi možete koristiti domaći. Zatim nam je potrebna aleva paprika ili neki drugi začin po vašem izboru. Potrebno je malo ulja, da imamo malo bibera. Naravno da je ulja ima i soli. I potreban je ketler i sekač za jabuke. Dakle, uzmete krompire i stavite ih u ketler. Sada vam je potrebna voda. I stavite ga da vri. Naravno, sa otvorenim poklopcem, da se ne bi isključio. Krompirići se kuvaju. I još 1 minut. Malo se vode prosulo. Nakon 4 minuta kuvanja isključimo. Iscedimo vodu. A ostavimo krompiriće. Tako bi trebalo da izgledaju. Uzmemo alatku za seckanje jabuka i seckamo krompiriće. I da završimo ovo na brzaka. Vidite kako to lako ide. Kada smo ih sve lepo stavili u tepsiju, sada ćemo da uzmemo malo aleve paprike. Pospamo preko. Tako. Pa ćemo da uzmemo malo, da nam je so. Evo je so. Malo soli da ne boli. Stavit ćemo u ruku prvo. Pa ćemo iz ruke lakše. Može sve to. Sad nam treba još i ovaj griz. Griz će da čini celu ovu stvar prskavom. Baš kako treba. Postavimo dobro grizom. Moj se lepo izgleda. Ne previše. To ćemo sve da promešamo. Tako, malo ulja.
Još malo namešamo. Rernu smo zagrejali. To sad ide u rernu. Pa će da se peče. Samo treba da ubacimo. Opa. Se krčka. A sad stvarno? Posle pola sata ili jedno 45 minuta, to će da bude gotovo. Moramo da izvadimo sada. Izgledaju odlično. Šta vi mislite? Samo da napadnem. No se sviđa. Svi su hrskavi i lepi za jelo. Ništa, idem ja da uživam ove krompiriće, a mi se vidimo sljedeći put u klošarskoj kuhinji. Ćao.